poštovani članovi vlade, poštovani narodni poslanici. Nažalost, kolege, molim vas, nažalost, se danas nasluša smo svega i svačega, a u stvari najmanje smo govorili o onome što se dešava unazad nekoliko meseci. Pre svega mislim na sporazume koji su postignuti u Briselu i izbori koji su se desili 3. novembra. Ovde umesto se bavimo tim stvarima, bavimo se pojedinim partijama, bavimo se pojedinim ljudima, što je jako loše i stvari pokazuje svu brigu i svu zainteresovanost, poštovani narodni poslanici, za Kosovo i Metohiju. Nije ovo prvi put da se Kosovo i Metohija koristi u dnevno-političke svrhe. Nije po prvi put da se ovde ljudi međusobno optužuju. Kogod nešto iznese za ovom govornicom, ja mislim da mora da postoji adekvatan dokaz, argument, a ne da paušalno ovde neke stvari iznosimo i da optužujemo. Ja ću se striktno držati teme i tu ću se što kraći budem. Kolege, molim vas, imali smo za tišinu da saslušamo kolegu Bogdanovića. Čuli smo ovde predstavnike vlade oko sporazuma koji su postignuti u Briselu. Nažalost, vrlo malo toga smo u detalje dobili informacije. Posebno ono što brine, što zabrinjava srpsku zajednicu, pre svega na Kosovu i Metohiji, a to su neki sporazumi i dogovori koji su u poslednjih nekoliko meseci sklopljeni. Tu pre svega mislim oko telekomunikacije, energetike, mislim oko jučerašnjeg sporazuma, ovde nismo ništa čuli, jer smo čuli da se dogovorilo o naplati carine. Ništa nismo čuli ovde šta je sa IBM-om, da li će Srbi i kada uzimati albanska dokumenta, da li će Srbi i kada uzimati kosovske tablice. To je ono što svakodnevno Srbi pitaju. Da li će i kada Srbi koristiti dvostruke tablice, pogotovo Srbi južno od reke Ibar. To su stvari o kojima mi treba da danas, između ostalog, govorimo, a ne da se bavimo nekim stvarima i optužbama koje nas nikuda ne vode. Verujte mi, ja sam danas očekivao da čujem upravo o tim stvarima mnogo više nego što smo čuli. Druga tema, izbori. Niko se ne bavi šta se stvarno desilo na prostoru Kosova i Metohije, pre svega na severu Kosova i Metohije. Nije samo Kosovska Mitrovica bila u nedelju mesto gde se dešavali incidenti. Dešavali se i u Leposaviću, i Zvečanu, i Zubinom Potoku. I tamo su bile grupe ljudi koji su pozivali na bojkot. I tamo su bile grupe ljudi koji su provocirali, slikali, beležili. I tamo je bio slučaj da se prekidaju glasanje. Niko ovde nije pomenuo da se u opštini Zvečan, Leposavić i Zubin Potok prekinulo glasanje. Da je upala policija, da je odnela kutije i sav izborni materijal bez ikakvih propratnih dokumenata, pre svega nikakvih zapisnika da izborne komisije mogu da potpišu. Otvorene kutije. A već danas imamo da se ti glasovi broje u Kosovu polju. Nego se bavimo ko je koga psovao, ko je koga slikao ili ko je uleteo u prostorije. Pa ljudi, zašto postoje nadležni državni organi? Pa i Srbije, pa ako hoćete i Kosova, pre svega međunarodne zajednice EULEX, koji je jako zainteresovan da otkrije to. A ne mi ovde da optužujemo jedne druge i ko je to radio. To je jako poražavajuće sve nas, da bilo koga etiketiramo. Znači, mi ne možemo, pogotovo ljudi koji dole nisu bili na dan izbora, da pričaju ili da se iz medija informišu ili da se stvarno spinovale stvari. Ja lično ne znam ko je, ali očigledno se nešto desilo. Hajmo što pre, da bude jedan od zaključaka odbora, ja mislim da će biti da
vršimo pritisak i na naše državne organe i na međunarodnu zajednicu da što pre utvrdi ko je to uradio. Da ne bi se dešavalo da nam stalno kruže dezinformacije, paušalne ocene, poluinformacije, kao što se danas, nažalost, na ovom skupštinskom odboru desilo. Drugo što želim da govorim, mnogo se u ovim izborima eksploatisala zajednica srpskih opština. Evo, ja sam potpredsednik skupštinskog odbora, članovi skupštinskog odbora, mi ne znamo u stvari šta je to. Mi čujemo od zvaničnika vlade da će biti to i to i to. Ali moje pitanje je, i to piše u Briselskom sporazumu, da je obaveza bila Beograda i Prištine, pre svega Beograda, da napravi statut sa potpuno jasnim okvirima. Da vidimo da li je to u stvari, kao što neki kažu, nevladina organizacija, da li je to stvarno institucija koja će okupljati Srbe i koja će imati ingerencije, kako neki vole da kažu, izvršnog veća, poput Vojvodine. Da li će stvarno ta zajednica skupština opština imati organe koji će se baviti onim stvarima kao što se bavi možda izvršno veće autonomnoj pokrajini Kosovo u autonomnoj pokrajini Vojvodina. Jer i takve priče su pasirane u izbornoj kampanji. Ja pre svega kao čovjek koji živi na Kosovu, bez obzira kada je neko malo pripomenuo da ja živim na Kosovu, se neki nasmejali. Ali gospodo moja cijela porodica je dole. I imam puno pravo, jer ja sam svoju sudbinu vezao za Kosovo, da postavljam ovakva pitanja i da dobijem adekvatne odgovore. A ne da se bavim nekim stvarima na kraju kraja koje me ne interesuju. Ne treba ni vas da interesuju. Zna se koga treba da interesuju. Mnogo se govorilo o Mitrovici, o maloj izlaznosti, o ljudima koji bojkotuju, ljudima koji su upadali u kancelarije. Niko nije ovde postavio pitanje jedno koje po meni krucijalno, koje je ključno. Zbog čega narod u Kosovskoj Mitrovici nije izašao u većem broju na birališta? Kao što je izašao u Leposaviće, kao što je izašao u Zubinom Potoku, pa ako hoćete, kao što je izašao i u Zvečanu. Gde je tu odgovornost prvo lista koje se takmiče u tom izbornom procesu? Gde je tu odgovornost gradonačelnika koji se kandidovali na tim izborima? To je krucijalno pitanje. I upravo je gospodin Stojanović kad kaže da ima mnogo loših ljudi, da ima ljudi koji su bili u kosovskim institucijama, pa sad se kandidovali ispred srpske liste. Ima mnogo ljudi koji su danas, da, ja jesam, ja to priznam, ja s toga ne stidim. Ima mnogo ljudi koji danas jedno misle, sutra drugo. Pa kako mislite da ti ljudi mogu da utiču na narod i da ih izvedu na birališta i da glasaju za to? Moramo ljudi i takve stvari, o takvim stvarima razmišljati. Nije meni problem da se odmah razumemo što je vlada Republike Srbije podržala jednu listu. Znači, tu postoji jedan drugi problem. S kojim pravom bilo ko ima da kaže, ako ne glasate za srpsku listu, vi slobodno recite ljudima, doslovce citiraću ministra Selakovića, ajde da ne bude neko, recite slobodno narodu, ko ne glasa za Srpsku, da nije za Srbiju. A ljudi, a čime se mi to bavimo? A to nema niko pravo, niko, verujte, ovoj državi Srbiji, da to kaže. Niko nema pravo na takav način da nas deli. Mi smo dole mnogo podeljeni, mnogo zle krvi je dole bačeno, ne samo unazad nekoliko meseci, unazad nekoliko godina. I nama šta je neophodno i šta moramo podhitno da uradimo? Moramo da uspostavimo srpsko-srpski dijalog. Ako se to ne desi, ako to ne budemo vrlo brzo seli, svi, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadali, ako ne sednemo svi naši intelektualci i mnogi drugi ljudi koji mogu da nose teret odgovornosti i koji mogu da se uhvate u koštac sa problemima koji nas tek čekaju na prostoru Kosova i Metohije. Ja sam malo pre nabrojao samo neke. Mnogi izazovi su pred nama.
I ako mi ne budemo jedinstveni, i ako mi ne budemo znali kako da te probleme rešimo zajedno sa našom državom Srbijom, bojim se da ćemo vrlo brzo nestati s ovih prostora. Iz tog razloga apelujem pre svega na ljude koji kakve god veze da imali sa Kosovom. Da li je neko otišao 99. Da li je neko otišao 90. Da li je neko otišao pre godinu dve. Molim vas, ajmo da se uzmemo svi u pamet i da pokušamo preko predsednika vlade, prvog potpredsednika vlade, predsednika Srbije, da sednemo, da se dogovorimo, da napravimo nešto što može da bude garant našeg opstanka. Izbori su bili, izbori se desili, tu nema povratka. Vlada je prihvatila briselski sporazum, potpisao, Skupština je prihvatila većinskom odluku. Mi smo, ja lično bio protiv tog briselskog sporazuma, ja sam smatrao da može mnogo bolje da bude. Ali to ne znači da sam ja protiv toga. To ne znači da ja ne učestvujem na tim izborima. To ne znači da ja ne podržavam te ljude koji su učestvovali na tim izborima. Ali istovremeno, hajmo damo pravo ljudima koji vode antikampanju. Ja sam to više puta i u kampanji govorio, i u medijima. Samo to bude civilizovano, samo to bude mirno, da niko ne strada, da niko ne sme da bude nazivan izdajnikom, a ne znam, neko drugi patriotom. I sasvim na kraju želim još jedan put apelujem da ovi skupštinski odbori, Milovane, stvarno izgledaju kao svi drugi odbori. Ja razumem da se vode diskusije, polemike, da traje 4-5 sati, ali nemojmo da se bavimo nekim stvarima, a posebno stvarima iz privatnog života. To je apsolutno neprihvatljivo i to neka služi na čast svakome ko se sa tim bavi. Hvala vam.